Dobrodošli nazad. U nastavku pričamo o uređenju i ulepšavanju našeg Niša. To konkretno radi Udruženje radne akcije Delijski vi. Sa nama u studiju Milan Spasić iz ovog udruženja. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan i bolje vas našli. Eto, velike su vrućine na polju. Kako funkcionišete po ovim vrućinama? Jel se radi sada nešto? Šta radi udruženje trenutno? Udruženje trenutno planira šta da radi i šta da radi tokom narednih meseci, ali ipak nismo mogli da izdržimo da ne uradimo baš ništa fizički, tako da smo mi pre jedno dve nedelje na poziv direktorke škole Tijane Ranđelović, ja lično sam došao kod nje i ona je meni prijavila da ima veliki problem oko trulih stabala koje se nalaze u okolini škole i koje su... Koja je škola u pitanju? Osnovna škola je Branko Miljković, koja je isto u naselju Delijski vis. I ona nam je prijavila da su grane stvarno krte, visoke i da se desilo u skorošnjem periodu da su neke grane padale. To su, ta stabla se nalaze oko sportskih igrališta, oko košarkaškog terena, oko fudbalskog terena sa veštačkom travom, gde deca po ceo dan provode vreme. Te sam ja odmah kontaktirao javno-komunalno preduzeće Mediano, naravno i škola i mi kao udruženje. Ja sam im objasnio kako mi kao udruženje komuniciramo s njima. Postoje određeni mailovi, brojevi telefona na koji se zove zelenilo, higijena, odvoženje kabastog otpada. Znači sve to građani sami treba da znaju i da se raspitaju šta je potrebno da bi rešili neki problem. Eto, tako sam i ja sada pokazao školi kako se to radi. Mi smo kontaktirali zelenilo JKP Medijane i oni su u roku od 3 dana izašli sa svojom platformom i uklonili veliki broj, veliku količinu trulih stabala oko terena, gde sad, recimo, još te grane ne mogu da se izvezu, jer prosto nisu malo. Velika količina stvarno tog drveća stoji tu i nadam se da će to biti izvezano do početka školske godine. Mi sa školom sarađujemo dugi niz godina, to nije neka naša prva akcija, već radili smo tamo na raznim projektima, iako oko ekološke edukacije mladih i radili smo i sređivali fasade same škole, što unutrašnje, što spoljašnje. Tako da sa školom i vrtićem Pepeljuga, koji se isto nalazi na našoj teritoriji, imamo izuzetnu saradnju kao udruženje i sve što je potrebno i sve što oni ne mogu da reše, oni odmah kontaktiraju nas, a tako isto i sa ambulantom na Delijskom visu. Ta saradnja je jako bitna, sve institucije koje se nalaze na Delijskom visu imaju svoje određene probleme, ali eto, mi ih na neki način, naša neka iskustva delimo sa njima i zajedno ih rešavamo, tako da naselje Delijski vis je mnogo čistije i mnogo i osvetljenije. Ovo je sa te akcije? Da, ovo je sa akcije uklanjanja tih stabala. Ovo je upravo iznad fudbalskog igrališta. Znači, te grane su, ta stabla su vrlo visoka, možda i preko 30-40 metara i verujte, kada duva jak vetar, može nekog i da povredi. Ali naročito je to opasno toku nevremena, kao što smo imali pre mesec dana. Mi smo ovo uklonili možda nekih 10 dana pre tog nevremena. Kao da smo to na neki način i predvideli. I to nije jedino mesto gde mi uklanjamo te grane. Postoje dosta rizična mesta. Mi kao udruženje smo stalno na terenu, popisujemo sve te moguće probleme i onda ih beležimo i kontaktiramo određene institucije, sekretarijate, javna komunalna preduzeća i tako delujemo. Bukvalno bavimo se svojim naseljem u svim oblastima generalno i zato i naše naselje je sada možda jedno stabilnih, lepših, da kažem, ali za sve to treba imati volje. I naravno mi sve to radimo ne zbog novca, nego zbog svoje sugrađanje i našeg ličnog drugarstva
u našem naselju, jer već trajemo kao udruženje 4 godine i već imamo i svoje prostorije. Stvarno smo se razvili, mogu da kažem da smo... Od kada imate prostorije? Prostorije smo dobili pre jedno 5 ili 6 meseci. Ustupili su nam prostorije ljudi, to je sveštenstvo Srpske pravoslavne crkve u ulici Gabrovačka reka, bez kirije, bez ikakve naknade, samo plaćamo račune za struju, internet, sve to što potrošimo, i te prostorije su jako lepo sređene iz donacija, za raznih donacija ljudi iz našeg naselja, svih dobrih ljudi. Dobili smo i kompjutere i dobili smo i projektor. Znači, imamo sve naše, kako da kažemo, u fulu su nam prostorije i stvarno nam mnogo znači. Tu primamo upravnike zgrada sa kojima sarađujemo, obične građane, šefove preduzeća, sve ono što planiramo. Mnogo nam je bitno da imamo taj neki prostor gde možemo da se sastajemo i gde možemo da šaljamo mailove ili da komuniciramo sa bilom kojim drugim organom. Tako da, to je jedna lepa stvar. Planiramo da adaptiramo i jednu salu uskoro, gde ćemo se okupljati i praviti velike sastanke, skupština, udruženja. Vi smo već udruženje koje ima preko 50 članova i mislimo da tako trebamo mnogo bolje da delujemo, da imamo svoju skupštinu, svoj upravni odbor, da funkcioniše onako kako treba da funkcioniše. I to je sve dobro kada gledate da ne radite za novac, a imate jednostavno tako jedno jako telo koje se brine o svom naselju, možda jednako kao nekadašnje mesne zajednice koje su upravo bile tu. I mnogo je bitno da imate jaku komunikaciju sa određenim institucijama, sa gradom, i da u tome pre svega budete uporni da bi mogli nešto da završite. Tako da to naše iskustvo je jako lepo, a jako lepo je i to što imamo dobru saradnju sa upravnicima stambenih zgrada u našem naselju, koja broji 38 zgrada i stambenih jedinica. I eto, mi smo skoro imali u Ljubomira Nikolića 132, pošto je vrućina. Mi smo rešili na njihov poziv stanara, naravno stanari su kontaktirali upravnika, upravnik nas. Okrečili smo unutrašnju fasadu zgrade Ljubomira Nikolića 132, koja je negde oko 500 kvadrata površina, unutrašnje površine. Zaista to nije malo, to je petospratnica. Kada vidite, imate plafone, zidove, pa oko vrata morate detalje, sve lepo da nekoliko puta prođete. Ali znate šta, ta zgrada je bila, ne samo ta, većina je tako, su jako prljave, tako da nisu krečene sigurno po 30 ili 40 godina, pa smo na nekim mestima morali da prolazimo i 3 ili 4 puta. Vi to, kao što smo rekli, radite bez novca. Tako je, da. Ali da li potreba materijal stanari? Da, da. Materijal nam je kupio upravnik zgrade, jer da, ako gledamo neku naplatu i te sve stvari, samo krečenje ruke, košta je evro po kvadratu u dve ruke. Mi smo prolazili po 3 ili 4 puta na nekim mestima. Evro, recimo ovde ima 500 kvadrata, to je 500 eura. 500 eura su građani, to je stanari, uštedili. Tako sa tih 500 eura možete da postavite LED rasvetu u cele zgradi, možete da stavite videonadzor, možete da stavite protivpožarne aparate, što je propisano za sve zgrade da moraju da imaju. Tako da je jako, jako bitno pružiti tu pomoć našim sugrađanima da što više mogu da uštede. I eto, mi u suštini smo imali i dobre reakcije na toj našoj akciji, imali smo i neke loše, ali to je dobro. Kako loše? Neko se buni, što radite? Tako je, pa mi skoro na svakoj akciji mora da naiđemo na nekog ko će da se buni. Znači, kada smo radili Solidarni park, bila je jedna žena, bunila se zato što je park blizu prozora, neko će nju da posmatra. Dobro, mi smo se nasmijali na to, rekli smo, neće gospođo, vidjet ćete, proći će neko vreme što si videli. Onda se žena izvinula. Isto tako smo pravili jedan kutak za komšijski trenutak, postavljali smo klupice ispod jedne hladovine. Isto je žena rekla, meni će tu da galame celu noć,
a to mesto u stvari nije uopšte blizu te zgrade. Pa onda pošlo neko vreme, žena se izvinila. Eto sad u ovom slučaju gde smo krečili ovaj fasade zgrade, desilo se da nekom od naših aktivista je kapnulo malo na vratima jedne gospođe, gde je ona izašla i meni lično rekla, pošto je ona zna da sam ja predsednik udruženja, i počela bukvalno da diže glas, da kaže zašto ste mi ofarbali vrata, mislim ako meni nešto radimo za džabe, pa nije valjda teško da uzmete jednu krpicu sunđerče pa da obrišete to malo ako su to vaša vrata, jer ne znam, ne razumem takav način, ali opet mi smo navikli da tako nailazimo na te nezgodne neke stvari od strane naših sugrađana. Verovatno će i ta gospođa, kada bude bilo prošlo malo vreme, da promeni taj svoj stav. U suštini, većina građana je zadovoljna. Ali pomažu ljudi, jel vam makar skuvaju kafu, donesu sok? To je ono najminimalnije što rade. Eto, upravo na toj akciji gospođa sa zadnjeg sprata, starija gospođa, nam je umesila pogaču. Tu nam je iskuvala, što kažete, i kafu, popili smo sok, popričali s njom, razmatrali šta ćemo dalje da radimo u njihovoj zgradi, kako i dalje mogu da uštede, na koji način možemo da im pomognemo. I što je najbolje od svega toga, nama se iz te zgrade odmah priključio jedan mladi momak, upravo komšija, i on će od tada nadalje biti član našeg udruženja. I eto, to je jako dobra stvar da vi, eto, bukvalno mi u svakoj zgradi u našeg naselja imamo po jednog člana. Malo pre smo spomenuli, eto, osvetljenje u naselju, sportske terene. Za ove 4 godine, šta je ono na što ste onako najponosniji i kako je tada izgledalo vaše naselje, kako izgleda sada? Pa eto, mi kada smo se okupili prvi put i došli na tu ideju da formiramo našu organizaciju, prvo smo bila neformalna organizacija, naterala nas je to što je naše naselje bilo, kako nam kažem, kao jedan geto, ruinirano. Trava je bila do pojasa, mrak je bio, đubre je bilo na sve strane. Bukvalno mi smo krenuli da se organizujemo, sami kupili smo litar ili dva farbe, komšija je imao trimer, pozajmio nam, drugi komšija je kupio gorivo i eto, počeli smo polako da se uključujemo i da sređujemo deo po deo našeg naselja. Ali u međuvremenu smo se povezali sa javno-komunalnim preduzećima, onda je naše udruženje počelo da raste po brojem člana, tako da mi smo, ono što smo mi uradili, a da nam je najdraže, mi smo uradili mnogo i ja ne mogu da vam kažem nešto posebno šta mi je drago. Uradili smo dosta. Po pitanju osvetljenja mogu da vam kažem da smo postavili na oko 120 prazna stuba za javnu rasvetu, koji nisu imali nikakvu rasvetu. Sada ti 120 stubova imaju po neku svetiljku. 4 sportska terena su osvetljena, i ne samo osvetljena, ograđena, novi koševi, novi golovi, bukvalno deca na svih tih 4 terena danas provode svoje slobodno vreme i danju i noću, i to je ono lepo. Uradili smo, sređivali smo parkove, stvarali smo, eto, ovaj solidarni park zadnji put, radili murale, dosta murala smo uradili na Delijskom visu, uradili smo mural Branku Miljkoviću na školi, uradili smo pokojnom mitropolitu Amfilohiju, uradili smo na, kako se zove, Ćele Kula, Čegarska bitka, to sređivali smo ceo taj park, smo sredili i oko rasvete. Ali Saši Saviću je završen mural, tako? Tako je, nedavno smo završili i mural pokojnom Saši Saviću, bivšem predsedniku motokluba Noćnih Vukova. Evo kako izgleda. Prošle godine smo završili njegov lik, a pre nekoliko dana smo napisali njegovo ime i prezime sa godinom rođenja i godinom kada je preminuo, a tako isto i njegovu izreku "Neka dela govore o nama", to je njegova lična izreka koju izgovorio, i mi smo hteli da tu njegovu izreku prenesemo na ovaj zid i da to čini jedan
celovit mural na ovom mestu i što je dobro, parking servis nam je i tu pomogao, osvetlio taj mural tako da se Saša vidi i noću. Ako se ne varam, to isto radi onaj mladi umetnik Sava, tako? Da, to nećemo da zaboravimo. Naš veliki prijatelj udruženja, akademski slikar Sava Mišić, je izuzetan talenat i dečko radi sve volontarski, ne naplaćuje, bukvalno ne naplaćuje te humanitarne radove i slikanje tih istorijskih ličnosti. Mi ćemo u narednom periodu slikati sigurno još 5 ili 6 murala, ne samo na teritoriji Delijskog Visa, nego na teritoriji čitavog grada i to je jedna lepa saradnja nas kao udruženje, njega kao akademskog slikara. Je li imate ideju šta će biti na muralima? Jeste već razmišljali? Pa razmišljali smo. To će uglavnom da budu naši heroji, istorijski likovi. Biće kralj Milan, Karađorđe, Stepa Stepanović, Živojin Mišić. Znači, to su sve vojskovođe i likovi koji su obeležili vek za nama, koji su obeležili Prvi svetski rat, koji su obeležili mnogo druge bitke pre toga. Tako da ti likovi upravo treba da stoje na našim fasadama, a ne da tu pišu raznorazne gluposti, kako moram da se izrazim, u tekstovi uvredljivih sadržaja. E, to me zanima. Da li se dešavalo posle, pretpostavljam da ste prolazili, da ste nadgledali, da li se na onoj biletarnici okrećale kule dešavalo nakon ovih murala da ponovo bude nešto ispisano ili ne? Oko jeste, ali na tim zidovima nije. Evo, baš ste mi postavili lepo pitanje. Malo pre sam prošao na kanti koja se nalazi, korpi, ajde za otpatke da kažem, koja se nalazi u blizini biletarnice Ćele Kula. Ispisani su navijački natpisi, a tako isto je napisan i na onom bedemu koji je od kamena, pored mosta. Koji smo isto očistili sa onom pumpom pod pritiskom koje posjeduje javno komunalno preduzeće Medijana. Eto, već su počeli opet da pišu spremima, a što je bitno, ne diraju se murali. I to je jedan veliki uspeh. Mi smo eto tim muralima zatvorili tu priču. Oni i dalje stoje na fasadama biletarnice, ali oko nje se i dalje uništava. Iako postoji videonadzor, ne postoji naravno policijski nadzor, tu se svake noći dešavaju svakakve stvari, okupljaju se veliki broj omladina, ali omladina koja ne ume da poštuje i da ceni ono što se tu stvori, ono što se tu napravi. Tu treba postaviti veći policijski nadzor svake noći, jer ja tu svaku drugu noć prođem i vidim šta se dešava, tu se lome flaše, tu se radi sve i svašta. Uglavnom, mi smo to mesto osvetlili, uradili ono što smo mi mogli, nacrtali murale, sredili stubove, osvetlili taj prostor, sredili most, tako da je izgleda svakako lepše nego što izgleda u nekom ranijem periodu. Mene interesuje, da li ćete i dalje ostati, spomenuli smo murale, da ćete to raditi po celom Nišu, ne samo na Delijskom Visu, ali me interesuje, da li ćete i dalje za ostale aktivnosti biti fokusirani na Delijski Vis i da ćete možda svoje aktivnosti proširiti na ceo grad? Znate kako, mi se već proširujemo. Mi smo, eto, pored Ćele Kule, koje nije na teritoriji Delijskog Visa, prošle godine, mogu da kažem slobodno, izginuli na Starom groblju. Znači, čistili smo Staro groblje mesec dana, ono je bilo jako užasno, nikad kraja, bilo je dosta špriceva, dosta bodljikavog šiblja, stvarno smo tu dali sve od sebe, borili se i uspeli da taj istočni deo za koji smo mi bili zaduženi onako lepo glat uradimo i da ga sredimo. Onda, pored toga, radili smo isleđivanje terena iza NKC-a kod mesne zajednice Palilula. Tu je bila jedna ograda, tu su bili mnogo automobili, ograda koja je bila srušena, tu su bili automobili parkirani na sred igrališta, napravili smo rampu, napravili smo novu ogradu, uskoro ćemo postaviti koš, to jest ne ja, nego parking servis, postavit će koš i osvetljenje tako da će deca iz tog dela grada moći da sprovode svoje sportske aktivnosti u tom delu. Tako da naselje Delijski Vis zavisi od toga što konkuriše na konkursima,
odobravaju mu se projekti po tim idejama i projektima, mi sami sa svojih 10 prstiju odradimo i stvorimo nešto što se vidi i nešto što će se sutra dan koristiti, jer sve do sada što smo uradili i popravili, napravili se, koristi i ti parkovi, ti sportski tereni, šta god da smo uradili, to smo uradili zato što to naši sugrađani žele, a ne zato što smo to mi osmislili. Tako da, to je jedan veliki uspeh i eto, sve zavisi ako nas kontaktira neko iz Pantaleja, iz Crvenog krsta, iz Medijane. Nećete odbiti, sigurno. Nećemo odbiti, mi ćemo im naravno pomoći, hvala Bogu, ali mi za ono što konkurišemo, sarađujemo s našom, blisko sarađujemo s našom opštinom Palilula i eto, mi tako delujemo, odobravaju nam se konkursi, projekti i zato i mi forsiramo taj naš Deliski vis koji je bio 40 godina zapušten, sada je mnogo, mnogo, mnogo boljem stanju, a nadam se da će biti još lepši u nekom narednom periodu. Svi iz udruženja smo tu, svaki dan se viđemo, komuniciramo i naše snage su sve jače i jače. Hvala vam puno na ovom gostovanju i želim vam što više uspešnih akcija. Hvala i vama što ste me pozvali. A vi, poštovani gledalci, imajte na umu da svako od nas može pa nekim svojim delom da doprinese da naš Niš izgleda lepše. A ukoliko ste ogladneli, odite do Dagija Plus i da vidimo šta nam oni poručuju.